Ja sam se ježio kakva je atmosfera, koliko je mladih bilo. Pirot ima ono što retko koji grad u Srbiji ima, ima reku Nišavu, ima gradsko kupalište gde se kupaju maltene od 900-ta dolazi u gradsko kupalište, sada imaju zatvoreni bazen. Mi smo htjeli da skrenemo pažnju na naš prelepi kej, imamo jedan od najlepših, po meni je Pirotski kej najlepši kej u Srbiji, imamo prelepu reku, videli smo puno ribolovaca koji pecu i pastrnku ovde. Juče smo sve očistili, dva, tri kluba sakupili smo, evo na ekološka strana je ispunjena tako da smo sve očistili do sela Poljska Žane, tako da je Nišava čista. Mi je redovno uzurkujemo ovde na brzacima, malte ne smo imali brzu vodu, ono što imaju u akvaparku, za šta ljudi plaćaju, mi imamo u centru grada, to je ona spora voda u akvaparku. Tako da Pirot ima sve, na svakom brzaku mogu ljudi da se opušte rekreativno, to je malte ne jedan osjećaj kao u pravom jakuziju, možda i malo jače. Prelepa manifestacija za nas su doktori, vidite da ima puno i starih ljudi, dani zdravlja gde naši profesori fizičkog otprilike daju savete kako da se hoda, koliko da se hoda, tu je doktorka. Kupili smo jednu spravu koja meri indeks telesne mase, koja meri ono sve što treba za zdrave jednom čoveku i posle ovog raftinga spremili smo jednu riblju čorbu i piće, tako da ova dobra atmosfera se i dalje nastavi. Vodili smo računa o bezbednosti. Po meni dve najlepše akcije, Božićna škola jeste najlepša van konkurencije, ali dve najlepše akcije koje organizuje sport centar su plivanje za časni krst. I tada je bilo blizu stotinak ljudi i sada evo kada je toplo vreme i se spuštamo rekom Nišom, po meni su to dve najlepše akcije sport centra.